sam zvonio zbog tebe i mene sam ovo sve uradio. Ali si ti Da se ti normalna? dogodilo ranije, možda bi se to dogodilo sve ranije, a ne Ja sam ovako. rekla samo da ja ne znam kako treba da se postavim prema cijeloj situaciji. Jer ja ne znam šta je više, šta ko tu priča, Ti ne si mogu da pokupu. rekla da li ona njega voli, da li on nju voli. Nemoj da lažeš, rekla sam Rekla si da to li ona njega pokazala, ne? voli, on ju ne, da li on nju ne voli, on je rekao da je ne voli, to sam rekla. On je rekao da je ne voli, Pa ne ako mogu ne ja da mogu da kažem. znam, tako si rekla. Nemoj da lažeš, ne mogu, E, nisam gledaj. rekla sigurno ja ne mogu da znam, nemoj da lažeš. Nemoj da mi sad staneš usta Nastavi i ovaj da ćeš se rečenicu. svađaš sa mnom. Ja Ja ti sadim nisam s krivo tobom. što se Ja ovo neću sadim s dešava. tobom uopšte, ja neću sadim s Ja tobom. ti kažem, ja ti nisam Ja krivo što se neću ovo sadim s dešava. tobom, niko te Ja ne nisam krivi. ušao u Niko te ne reality. krivi. Put. Okej, okay, ja pravo sad ću kako ja ću. Dobro, kako se ti osjećaš? Ko kurac. Što? Zato što baš mi je lepo, ja. Šta si očekivao? Šta će da bude? Da ćemo svi da se volimo, da Što? cvetamo, ne razumem. Šta si očekivao? Pa si ti normalna, šta sam ja rekla protiv tebe? Ja sam to rekla jer meni nije što ona priča. Ona kaže da se vi volite, da se vama bilo Ti si rekla, super. ti nije jasno ni šta ona priča, šta ja pričam, to je ti Ja sam tako rekla da rekla. vi govorite svaku svoju priču, da ljudima nikome nije jasno šta pričate. Ona kaže da te ne voli, a onda se ponaša kao da te voli. E, razumeš? A co je to priči sam ja tu? Ja sam u toj priči isto, znaš, ja sam pomenuta, ja sam, nisam providna, kako ja znam. Ja to slušam svaki dan. I spavam noć i sanjam kako se ti s njom miriš i tako to, znaš, i meni je možda malo teško. Imam pravo da kažem kako se ja osjećam. Jer vidim da je devojka te voli, pati, teško joj Zabavan je je. kurac. Dobra, mene ne zabavlja. Ja s njom živim u kući, pored, Znaš? spavam 10 kreveta od tebe i... Ti si ti samo treba si glasno slušaš da kažeš da sadaš Majana braniš, brate. A što sam ja rekla protiv tebe? Pa nisi rekao ništa kad si mene, ali si rekao pođeš to vetila si me sa njom. Dobro, eto, to tako si Pa ti da, sad. Ja da šta god, svaki mu šta vidi, ti govorim. kažem E, nešto. nemoj te tvoje priče, ja šta god kažem, Ne, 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 ne. ne, ja šta god sam rekla ti, tebi se ne bi Da, svidjelo. tako ne. Tako da, ja usam da kažem, ja njega volim i upravo je to sigurno neću raditi. Zato Nema što žal. nisi upravo zato što si radio. Da Ti se si pričaš da ustala i bi nisi sigurno rekla sa ništa. devojkama. Ti si ustala i nisi rekla ništa. A peča se 5 minuta. Što nisam rekla Ništa ništa? nisi Rekla rekla. sam Ne kako vidim ja... ništa ni jasno, ne vidim Ne, ništa. pa imala sam potrebu to da kažem, mi ništa nije jasno. Okej, okay, i? Ja Ništa. znam kako je bilo. Ona zna kako je bilo. Zavala me kurac, moja reč Pa protiv njene. očigledno da ne znate. A ja znam Pa kako je ne bilo. znate, vi ne znate. Ne Sam ja znate. retardiran? Pa ne Pa ja znate. znam kako je Pa bilo. dobro, da. Sad dogovorite šta ćete Ne da vem ja s kim se ispričate. dogovaram, ali zaboli kurac za nju više, znaš? Ne vem ja s kim ovdje se dogovaram. Ništa. Dogovarala se ona prema što došla da sa nekim drugim. Deliš na nadežu, brate. Na nju se istresaš. Zabole me kure, to je tu da svi da mi ne vaja kurac. Svi znaju bolje od mene. Nemoj, ja ću reći šta ja hoću, bre.